Maja, tebe to čekaju. O, dobroveče svima, kako ste? Odlično, moram da priznam. Toliko bi je falila sloboda, tako da sam sada odlično. Hvala. Ne mogu da ti izbjegnu ljubavne drame. Šta se dešava sa carem Stanislavom? Ko je koga zvao? Pa vidi, što se tiče Filipa, videla sam da je dao izjave o meni. To je moja prošlost, to mene zaista ne zanima. Evo, sada sam upravo dobila informaciju da me pljuje po TikToku. Ja bih zamolila, naravno, sve ljude da idu da giftaju što više, jer dok neko gifta... Ja, na primjer, u to vreme kupujem. Tako da, zaista nemam vremena da se bavim svojom prošlošću. Znači, to je tamo gde treba i da bude. Imala sam, naravno, bezbroj poruka, poziva. Odgovorila na jedan poziv, jer ja ničiju trudnoću nisam spominjala, tako da, to je sve. Dečko me ne interesuje. Pa ne, to je uopšte poznato. On tako već godinama funkcioniše. Posle zadruge 4, zadruge 5, zadruge 6. Evo i sada, očigledno mu fali, ajde da kažem, ta neka reklama preko mene. Tako da, što se mene lično tiče, dečko me ne interesuje. Pa ja kažeš kako je štanova, je li tako bi bila dobra gara, da li je? Pa naravno, da. A gdje si kupila stan, možda da znamo? Pa ne mogu da otkrijem lokaciju, ali moram da kažem da sam prezadovoljna svojim uspehom i da sam negde sa 28 godina jako ponosna na sebe i negde na trud koji mi se isplatio. Moram da te pitam, David je malo pre rekao da je bacio opet na tebe i da sedite zajedno. Da su crnule varnice. Bile su neke varnice, ali to je istina? David je moj prijatelj, ja sam došla sa Markom Đedovićem, tako da sedimo svi zajedno i mi smo drugari, to je to. Kako su Stanislav i ti trenutno? Drugarski, družimo se sve u najboljem redu, on je super momak, tako da sve je sve okej. Ali da će reći prema njemu fan? Pa ne bih nešto puno pričala o tome, već sam sve rekla, tako da družimo se, naš odnos je korektan i sve u najboljem redu. A emocije prema caru ili svugašnje? Naravno, pa još davnih dana, da. A kako komentarišeš to što car ne viđa dete? Verovatno si videla njegovu ispovest, odnosu sa Aleksandrom, što dozvoljuje? Pa iskreno, ne bojim se nešto preterano njegovim životom. Mislim da svako govori o sebi. Ja sam naravno i njemu i Aleksandri poželjala svu sreću, ali očigledno da oni imaju potrebu i dalje da me uvlaču u taj odnos, tako da se ja ne bih bavila time, to je moja prošlost. Ja sam da se podala tužbu protiv, da ćeš podneti Aleksandra, da si to uradila? Nisam, ali ukoliko bude nastavila da tvrdi neke stvari koje ja nikada nisam izgovorila, podneću. Jer to su jako ružne stvari, to iz mojih usta nije izašlo, nisam monstrum da se bavim time i to je to. Kako se more, kome najviše zanima? E, pa uskoro, bit će to obavešteni. Pa, pošto svi čekaju tvoje more, tvoje Crna Gora. Da. Crna Gora ili Hrvatska? Pa najverovatnije Crna Gora, da. Pa ne može Budva, to je tradicija. Tako da, bez mene to sve pada u vodu. Mora da ide gas, jako. Da, Sigirici ti je poželao pobedu u reality, dok si ti bila unutra, to je izjavio za medije, pa da li si mu se zahvalila kad si izašla? Pa nisam se zahvalila sam se dok sam bila u Eliti javno. On je super momak, o njemu imam zaista najljepše mišljenje, tako da o njemu sve najljepše, mi smo korektni, to što se ranije pričalo, to zaista nije istina, tako da ovako sve najbolje. Videli smo da ti je lajkao skoro neku objavu gdje si opučila njegovu pesmu. Dobro. Gdje ti si javio? Ne, to zaista nema veze sa... A kad ješ u Budvu, ćeš ići na njegov nastup? Pa zašto da ne? Ja obožavam njegove pesme, kažem opet, to je sve jedan prijateljski korektan odnos i to je to. Jel si razočarana što nisi pobedila u Eliti? Pa nisam, znaš kako, narod je taj koji odlučuje, svakako sam na visokoj poziciji, znači da sam tu zasluženo i negde sam ispunila svoj, da kažem, cilj koji sam planirala, tako da sam prezadovoljna i naravno hvala svima koji me vole i koji su mi pružili podršku. Kako ćemo moći da gledamo za kemu planu? Još je rano da pričam o tome, treba mi odmor, treba mi more, provođenje vremena sa mojim dragim ljudima, tako da vidit ću. Da li ti voljela da ćeš se neću sa svojom? Još je rano, zaista da pričam na tu temu, iskreno. A da li rano, da li si možda razmišljala da li bi preušla u Elitu ili na farmu koja kreće ponovno sa radom? Pa sigurno da je to Elit. Da. Znači ne bi voljela da si nađeš? Pa ne, pa nisam taj tip, zaista. A ako uskoro ideš na more, a Stanislav je preko tebe zakazao operaciju nosa, da li znači ćete sam biti u Beogradu? Pa ja sam već rekla, mi smo drugari, mi smo u super odnosu, u principu to je to, eto vidit ćemo u budućnosti. A sad ti mi ideš na more? Još nisam odlučila. Nisi imala dokumentan odnos sa Mionom i sa Šao? Dobro. Kako komentariš njenu odluku da ostane uz Šao u Zemunu, a da ne ode u porodičnu tamu? Pa vidi, ja sam već za nju rekla da je jedan ozbiljan folerant, ali
malo me začudilo to, tako da ne mogu sad nešto da osuđujem, jer negde podržavam kada neko ima svoj stav. Ako oni smatruju da je to prava ljubav, ja im želim svu sreću. Eto. A da li bi se možda Janić javio? Ne, ne, njega da mogu izbrisala bih iz svog života zauvek, tako da nema potrebe. Bila sam klinka, bila sam luda i mlada, tako da to je sve prošlost. Da li se javila Tijana? Da se izgledite taj odnos, znaš da je svašta nešto bilo? A ne znam, zaista se ne bavim takvim profilima ličnosti, to su ljudi koji su... Pa vidi, nešto sam načula, ali negdje sam shvatila da sam previše dopuštala ljudima da mi se približe koji nisu bili vredni toga. Meni zaista javni blam nije potreban, tako da nisu to ljudi koji su negdje moj level. Ja mislim da ne može da opstane neka devojka pored tebe zbog tvoje energije, tvoje izgleda. Jednostavno, pre ili kasnije krenu da te sabotiraju, da te... Pa što se drugarstva tiče, uvek se ispostavilo tako, ali znaš kako, to nije do mene. Imam ja svoje prave prijatelje koji nisu deo javnog života, naravno, imam i ljude koji jesu, ali to... malo ih je, ali su pravi, tako da, eto. Hvala. Ljubim vas, jao. Može, naravno.